Javno-komunalno preduzeće Gorica niškim javno-komunalnim preduzećima duguje oko 130 miliona dinara za pozajmice od 2015. godine do danas, ali su neki od tih dugova sa prvim danima januara stigli na naplatu, pa je gradsko veće usvojilo odluku da Gorica obnovi dozvoljeni minus kod poslovne banke i to u iznosu od 10 miliona dinara. Današnjim predlogom donete odluke omogućava se da se za 12 miliona obaveze Gorice prema javno-komunalnim preduzećima omogući isplata za najmanje od 45 dana u narednom periodu, jer se očekuje da za taj period Gorice budu u mogućnosti da isplati ta dugovanja koja su trenutno dostupala. Što se tiče danas donetog zaključka vezano za odlaganje pozajmice od 21 miliona 800 hiljada dinara po zaključenim ugovorima, predlaže se da javno-komunalna preduzeća kojima su dospela potraživanja prema javnom preduzeću Gorica odlože za najmanje 45 dana naplatu ovog duga, opet napominjemo, od 21 miliona 800 hiljada dinara. Prema Đorđevićevim rečima, grad je za obaveze iz 2013. 14. i 15. godine sa stanjem od 31. 1. 2016. dugovao skoro 347,5 miliona dinara javno-komunalnom preduzeću Medijana, pa je sa njom 2016. godine potpisao sporazum o regulisanju međusobnih prava i obaveza. Najnovijom odlukom je predloženo potpisivanje aneksa 2 sporazuma, tako da se iznos od 46 miliona 670 hiljada dinara isplati u 2020. godini, a ostatak u iznosu od 126 miliona 670 hiljada izmiri u 2021. godini, čime bi se izmirila celokupna obaveza prema javno-komunalnom preduzeću Medijana Niš. Inače, za obnovljeno kreditno zaduženje Gorice, jemac će biti javno-komunalno preduzeće Najsus, što bi značilo da ukoliko Gorica ne izmiri svoj dug, isti treba da vrati Niški vodovod.